Osim standardne Grčke, Nišlije ovog leta sve više interesuju i neke daleke egzotične destinacije. Dubaji, Maldivi, Kuba i Zanzibar na vrhu su te liste. Skupo jeste, ali Nišlije kažu da se na odloženo sve može otplatiti. Planiram je ovog leta putujem, mislim da će ovog leta biti neka egzotična destinacija. Zaista isprobala sam neke druge, u ponudi planiram da će biti Zanzibar. Eventualno Maldivi, ali Zanzibar mi nekako zvuči interesantnija. Vrlo je povoljno, treba isprobati nešto novo. Dubaj. Dubaj je ono što me zanima. Eventualno Hrvatsko primorje. U odnosu na prethodne godine, agencije nude i kraća putovanja na daleke destinacije, od 7 i 8 dana. Ove godine smo malo upotpunili sa tim nekim egzotičnim destinacijama, kao što su Maldivi, Zanzibar, Tajland. Znači, to su sve popularnije destinacije, Kuba koja je uvek prisutna. Posebno Zanzibar je destinacija koja ima jako povoljnu cenu sa prelepim plažama, sa divnom prirodom. Ima i onih kojima su Bugarska i Grčka i dalje omiljene. Bugarsku, kao i svake godine. Bugarsku, jel? Zašto baš Bugarsku? Pa ne znam, njemu se sviđaju plaže zato što je sitan pesak, cene su dosta niže, opuštenije, lepo more dole prema Turskoj i uglavnom, da, Bugarska. Pa mi smo već uplatili aranžman za Sprovaltu, idemo za Grčku zato što imamo unukicu 2 godine, pa idemo kao baka i deka da pomognemo. Bugarska je popularna, posebno kad su mladi u pitanju, jer svi vole da se provedu, da ne potroše puno novca, znači to Bugarsko omogućava vanpansionska potrošnja, je na mnogo nižem nivou, tako da je stvarno i Bugarska odlična destinacija. Stankovićeva kaže da su last minute ponude ono na što građani i ovog leta mogu da računaju i da za manje novca otputuju na željeno letovanje. Ove sezone se i albansko primorje nameće kao primamljivo mesto za odmor i letovanje.